Pa sa koliko godina si eto imala svoj prvi nastup? Pa sa 5. Sa 5? Sa 5. Sam tako imala neki trip da ćeš ti meni da napraviš neki prank. Trebali smo. Ti ne znaš za to. Bićete. Ti znaš da su nama u stvari ponudili Dance Like Nobody's Watching? Da, rekao si. Ti si trebalo to da pevaš. Da. Šta? Da. Stvarno ko telefon mi zvoni. Pa da. Telefon mi zvoni. A znaš još nešto? Pikać. Kao ono klasično. Irina, otpevaj nam nešto. Jo, da. Da. Ja možeš da nam otpevaš? Pa Irina, jel možeš da nam otpevaš nešto? A mi smo počeli sa snimanjem. Da. Milane. Da, počeli smo. Okej, šta ću da pevamo? Sad smo se zarazili. Last Christmas, I gave you my heart. A nešto za uvod. Tija, baš bi bili dobar par. Znaš tu pesmu? Ne. Da znam. Ne znaš tu pesmu? Ne znam. Mislim, možda znam, ko će ga znati. Ono kad školsko zvono zvoni, ja prvi bio u školi. Znam. Da, glavna dečija pesma. Dobrodošli u još jednu sirovu priču, podcast koji je sirov, koji nije namešten još kako treba. Nemojte zameriti, sit back, relax and follow along, što bi rekli. Da, Irina, evo nas ponovo. Jej! Odlučili smo snimamo još jednu epizodu s Irinom kad je već ovde. Da. U prethodnoj epizodi smo pričali o srednjoj školi, o osnovnoj školi i to neko opšte iskustvo. Da. Onako, skroz sužano, što bi rekli. A sada imamo komentar da li možemo da pričamo o tome kako smo počeli to i da li nas se promenilo. Šta ne to? Možemo šta to? Da, kako smo počeli, šta to? Kako smo počeli osnovnu školu ili kako smo počeli... Život. Pa vidi ovako, 27.12.1994. godine. Kad sam se ja rodila. Aha, 1.2. Šalim se. Dobro. Pa evo Irina, kada si ti počela da pevaš? Ja, mislim, moj kao talenat su otkrili u vrtiću, tačnije vaspitačica moja. Aha. Imala sam 5 godina, pošto sam ja krenula ranije, tad sam bila predškolsko. I onda kao, ajde, zašto ne bi otišla na audiciju za, tad je bila Dida Čarolija, mislim taj hor Čarolija koji je držala Lantina. I ja sam kao otišla na tu audiciju i prošla i tu sam se takmičila. I zapravo sa 5 godina sam ja prvi put stala ispred tog pravog mikrofona, mislim kao pevala pred publikom. I to je bilo onako wow, i dalje se sećam te scene. Kao, sećam se tih slika i dalje mi je to u glavi. Tako da tako sam kao počela. Znači počela si sa tim nekim horom. Jeste imali neke nastupe? Imali smo nastupe. Da, baš smo dosta. Pa sa koliko godina si imala svoj prvi nastup? Pa sa 5. Sa 5? Sa 5. To je bilo kada 2008. 2008, da. Da. Da, 2008. Wow. Pa da, ja sam tada uzeo snimao svoje prve klipove. Da, 2008. Što nisam uopšte ni izbacio na YouTube, jer nisam imao internet. Nisam ni znao šta je YouTube. Zamisli. Da. 2008 si ti imao 14 godina. Da. I tad si krenuo, a ja sam 2008. 5. Brate, između nas je skoro 9 godina razlike. Da. Wow. Pa dobro, jesi imala neku tremu tada? Ne, mislim da ne. Mislim 100% ne, ali sećam se da sam imala temperaturu 39 tada. To mi je mama samo pričala. Ali mislim da, pošto sam imala 5 godina, verovatno nisam ni bila svesna šta radim, samo znam da pevam nešto. Pa tako ne verujem ni da sam znala tad, mislim normalno, nisam znala ni šta znači trema, nisam se plašila. Znam onako da nisam bila svesna toga. Da. Posle ono tek krenulo. Eto. Ja. Da, a kad sam ozbiljnije sam počela da se bavim, verovatno kad sam krenula da idem u Novi Sad, ono Annie. Aha. Tako to. Koje godine je bio prvi Annie musical? 2012. Stvarno, tek tada? Da. To je pre... A da, ima smisla. Bio je Sav taj show. Jesi ti bila u Sav taj show? Ne. Nisi? Ja sam iz druge godine. Iz druge godine. Da. Aha, onda je to. Irina inače bila glavna uloga Annie u Broadway musiclu Annie Junior. Imala sam tad 10 godina. Da. I tako smo se zapravo i upoznali, to jest ja sam tebe upoznao jer moja mama zajedno sa Marinom drži tu Akademiju zabave i umetnosti ONM, gde su eto i Miki, i Marko, i Luka i sve svu djecu koju ste viđali u Nemoj biti taj lik, oni su svi sa te akademije i tako sam upoznao Irinu. Yes. Imali ste onaj flash mob
po Mercatoru, sećam se. Da, imali smo, kad smo šetali po Mercatoru, tako obučeni. Čekaj, koliko godina si ti bila Annie? 2 godine? Pa da, mi smo radili to 2012. i onda smo sljedeće godine ponavljali. 2013. Da. I onda si ti sada... Tad je bilo u Madlenijanumu. Znaš, prvo je bilo u pozorištu mladih, pa u Madlenijanumu. Da. I onda sad, dobro, kasnije nisi bila Annie, nego... Posle je bio onaj O&M show, pa opet sav taj show smo radili. I sad je opet bila Annie, pa sam tu porasla malo. Da, pa ne možeš biti Grace. Annie, Grace. Ne mogu biti za ove Grace. Pa dobro, evo između tih Annie uloga, šta si još ovako radila? Pa šta sam išla u Pinkove zvezdice i sad opet idem. Da. Čekaj, znači, bila si u Annie, pa si ponovo bila u Annie, pa si bila u Pinkovim zvezdicama, sad si ponovo u Pinkovim zvezdicama. Da. Šta ćeš još da ponavljaš u životu? Šta je sledeće? Šta je sledeće? Ne znam. Fino. A kad si ovako počela s nama da snimaš, mislim, šta te ja to pitam? Ja to znam, ja znam taj odgovor. Pa ne vidi, u prvom videu si bila 5 stvari koje mrzim kod sebe. Jeste, kad sam pevala da. Ja se u stvari sećam kad si ti bila u Pinkovim zvezdicama, taj prvi put. Tad sam ja zapravo bila u Pinkovim zvezdicama. Da, i onda ti si ušla u to neke super finale. I onda sam ja objavila na Jasršten kanalu kao glasajte za našu Irinu. Taj video mi stoji na Unlisted. Kad si trebao dođeš na snimanje, na kraju se nisi pojavio. Pa bio sam u Tuzli. U Tuzli sam bio. Tad su nas zvali na onaj, kako se to zvalo, Nexus festival u Tuzli. Da, to je tad bilo, da. Tad smo bili Singer, Petar i ja tamo. Treba sam doći, sorry što se tad nisam pojavio. Šta sam htjela? Da, i onda smo snimili s tobom pesmu Milion. Da. S tobom smo snimili pesmu Milion. Da. I jako mi se sviđa pesma, Dex je super napisao. Dex je znači napisao, radio je instrument i napisao je tekst. Milion misliš? Da, milion. Nego se, jako sam razočaran što se tiče samog spota. Čekaj. Suvo mi grlo, wait. Pošto smo snimili spot, ti, Leni i ja, ono kad je bilo najjače sunce u 12. Da. Jer ti si morala ići za Šimanovci, kajmo brzo da požurimo, ne znam, Leni je možda kasnila na snimanje ili ti si nešto imala neku kostim probu pa smo kasnili. Jeste. Imali smo bukvalno pola sata to da snimimo i ja sam onako trčao sa kamerom levo, desno. Da, pratio si me onako. Da, mislim da smo to Dex i ja u stvari snimali kamerama. Da. Na Petrovaradinu. Da, Petrovaradinska tvrđava. Da. I jako sam neponosan što se tiče spota. A dobro. Trebali smo malo bolje da smislimo i ceo spot, da u stvari da Leni bude ta koja tebe osuđuje, jer mi smo kasnije u pesmi Drugačija imali opet to. Jer vi ste zapravo zamenile uloge u Drugačija i Milion. Ti si nju nešto osuđivala što je skroz nešto crna punk, ti si bila neka rozlikasta. Te baš ne pristaje ti ta uloga. Bukvalno mi ne pristaje, da, to uopšte. Sam ja zapravo. I to kad smo snimili, ja kao, brate, ovo tako nije za tebe. Da. Mislim, Leni bi mogla više glumiti tu neku fenserku, a mislim, može, ona je isto mogla da bude ova uloga koja je bila. Pomogla je, ali, pa da, ali ti tako nisi fenserka. Da. Pa nikad to nisam. To je kao da sam ja negativac u nikad teže buraz. Da. Ne mogu. Na primjer, u spotu nema biti taj lik. Da. Ja gledam, zašto sam ja bio taj negativac? Ne znam, taj mrgud. Pa možda si ti zamislio kako će to biti. Pa da, nisam imao zapravo nikog drugog tu. Dobro, sad smo malo skočili unapred, ali tad sam i vadio umnjak, pa sam bio skroz natečen i stvarno sam bio namrgođen, jer to je kad ti izvede umnjak, tu bude... Da, 2 umnjaka su mi u stvari izvodili. Ali ja u milion. Da, ali Irina u milion. Ja nikad nisam zapravo dobila ni jednu zlu ulogu, da igram onako nekog... Zlu ulogu? Pa jesi dobila sad, nemoj biti taj lik u gostima sa Minom scena. Dobro, da. Ali tipa u predstavi, znaš, Annie, pa... Ne znam. Inače, prešli smo danas 580.000 subscribera. Jej! Evo upravo sad ušao na YouTube kanal, nisam dugo ulazio. Strava. Pa Verina, onda ništa, ti si zvanični član bila kad smo otišli na drugi Balkan 2 Fest. Jeste, 1. oktobar. Zaboravio sam, brate, to je bilo jako davno. 2016. Da. Neki oktobar je bio. Pre... 2,5 godine izašao. Da, zapravo na tom videu sam ja bila kao zvanični član. Tu si bila zvanični član. Kad će novi video, kad smo tako predstavili? Se sećaš moje treme tada? Da, ti si imala tremu.
To je bio 2. oktobar, zato što 1. oktobar sam ja imala onaj nastup gdje sam pevala I'm out of love, Da, set me free. Da. I ja tu ništa, izašla je to, otpela ništa, nemam treme. Da. Drugi dan trebaju da me najave kao novog člana, a ja se ovako tresem. Da, ti si meni bukvalno, kad sam išao po tebe, ja sam išao po tebe. I ti kao Milana, ja ne mogu. Da, A ja se sećam kad sam te zapravo pitao, bili su tvoji roditelji tu, ne znam da li samo tvoja mama ili mama i tata kad ste bili kod nas. I tata i mama, I tata i mama. I onako kad sam ja pitao kao da li bi Irina tela postane član, to je bukvalno bilo kao da, ne znam, kao da pitaš nekog kao da li želiš da mi budeš kum ili hoćeš, da li hoćeš da se udaš za mene. Bukvalno tako bilo kao neko svečano pitanje da je bilo pojma. I onda eto, to je bilo 7 godina kanala Jasaštajn. Imali smo i 5 stvari koje mrzim kod muzike, onda i ti si onda zapravo, da, glumila si, tad smo išli za Mokrin. I snimali smo Ne bi biti taj lik ekskurzija i Ne bi biti taj lik rođendan. Da. Imali smo, ja sam inače jako ponosan na ovaj video, Nova godina, novi početak. To je baš skeč. To je baš skeč. Došla je tada i Totemija, došla je sa svojom drugaricom Teom. Batak, da. Bio je i Valent, gamer sa Klise. Tad je Igor bio tu. I onako, tad smo baš svi bili u sastavu. Možda jedini put da smo svi bili u sastavu. To je jedini video. To je jedini video da smo svi tu. Svi tu, da. Da, jedini video. Da. I onda evo gledam, bilo je, dobro, sve za devojku, tu nisi bila, pa zbog sira, pa stari Jasaš nisi bila. Bilo je 5 stvari koje mrzim kod osnovne škole, srednje škole. Tad smo trebali snimati tvoj spot drugačija, ali ti si povredila nogu. Tad smo trebali da idemo i gde negde, neki nastup. Da, išli smo za 1. april. Za 1. april smo išli da iznenadimo zajedno sa... Da. Kao, Fana. Da. Zajedno smo sa našom drugaricom Mivan Naj, sa Ivom. Smo otišli da organizujemo ovaj kao prank iznenađivanje. Da, ja sam tu mnogo. Iznenađivanje, bravo Milane. I onda smo snimili spot drugačije. Ja sam jako ponosan na spot drugačije. Baš mi se sviđa. Super je muzika. Svaka čast Dexi na miksu i sve. Mislim, uvek naravno može bolje. Ne kamera, no. Ne. Vratila si se, jej. Pazi, meni se, baš sam ovako ponosan na video drugačija, jer opet, pazi, moje drugarice su tu uskočile. Da. Baš su onako uskočile u svim tim kožnim jaknama. Tad smo jedini put imali kostimografiju. Da. Da si rekao sve ispeglane kose. Da, sve ispeglane kose, eyeliner, puder, bela majica, crna kožna jakna. I ti si obukla ovaj moj crveni duks. Crveni duks, da. To je bilo baš fino snimanje. I onu punđu i slušalice. Da. Hvala puno svim drugaricama. I onda smo imali, pazi, onu našu Fanta radionicu. Opala, vibriram. Tad smo imali onu našu Fanta radionicu. Ono kad smo radili stop motion, onaj speed drawing. Da. Imali smo našu prvu Fanta radionicu. I ono zbog Sierra 39, ono kad ste ti i Leni bila. Da. Čekaj, jesi ti bila samo jedan zbog Sira? Da. Ti si bila samo u tom zbog Sira? Da, Milane. Pa ja sad kad pogledam, nisi bila u toliko klipova, jer nismo teli da te cimamo iz Šimanovaca toliko. Znaš, bilo mi je žao da te cimam, ti imaš toliko toga, toliko obaveza. Znaš zašto? Tada su, mislim, ja sam tad bila 8. Dobro, nisam bila baš prvo srednje, ali su me stalno roditelji dovozili. Da. A sad mi je onako mnogo lakše jer idem busom na Novog Sada i nije mi toliko teško jer sam se navikla na taj prevoz i tako to. Da. Pa su ipak je duže da te roditelji dovoze. Da. A ne, ali meni to ne želim da te cimam. Znaš, ne želim da te cimam. I dobro, malo da speedujemo, onda smo radili akustičnu verziju drugačija, pa smo radili najbite lik YouTube. Ti u stvari nisi u tom videu. Ne znam. Ali u ovom videu jesi 5 stvari koje mrzim kod anime. Da. Jako sam ponosan na taj video. Ja, kako to bilo dobro. Jako. Ležem u 2 sata. Možda najbolje snimanje koje smo ikad imali. Da, pravo onako. Baš pravo. To je pravo snimanje. Jako mi je bilo lepo. Zapravo me to snimanje malo i zeznulo. Što? Jer onda kad, mislim, super je sve bilo, taj Dušan došao prvi put da pomogne oko snimanja i Danny je bio tu i budili se u 3 ujutro. To mi je bilo tako iskustvo. Ali, ne znam, onda nekako je bilo, wow, sad ovo možeš da nadmašiš. Da. Taj osjećaj. Znaš, ok, sve cool, ali moraš sad bolje od ovoga.
Svi ti govore, moraš sad biti bolji od ovoga. Da. I ti sebi govoriš, moraš sad bolje od ovoga. I to te malo baca u bedak. Ali to je tako bilo divno iskustvo. Ustali smo u 3, završili smo snimanje u 10-11, znači ja sam imala osjećaj kao da je 6 uveče. Da. Ali bilo je baš ono... Izbjegavali smo sunce, to je bilo tačno posle Exita. Da. Da. I onda je bilo, pazi... Da, tačno, posle Exita. Svuda su bile one ograde po Petrovaradinu. Onda smo radili nešto što ti obožavaš, a to su horror filmovi. Tako je. 5 stvari koje mrzim kod horror filmova, ti si bila tako srećna. Ja moram nešto ti kažem. Ajde, reci. Kad smo pričali, kad je bila Noć veštice, kad su bile, ja sam tako imala neki trip da ćeš ti meni da napraviš neki prank. Trebali smo. Ti ne znaš za to. Ne. Trebali smo da te prankujemo. Razgovarali smo sa ljudima iz Fante. Ubiću te. Razgovarali smo sa ljudima iz Fante da ti priredimo, pošto ti obožavaš horore i to. Tamo u našem podrumu. U našem podrumu tamo. Milane. Kad smo mi smo inače... imali smo naš prvi studio dole u podrumu. Da. I onda moj studio se prebacio u moj stan, u moju sobu. Da. Pa onda smo u ovoj garsonjeri bili i sad smo evo ovde sad tek nameštamo. Okay. Ali tad kad smo bili u tom podrumu... Trebali smo. Jer taj studio više nismo koristili. Da, znam. Više je bila neka ostava. I trebalo je da bude kao, jer tamo bismo došli kad je nedelja, kada ti možeš da dođeš, tamo ne rade radnici gore. Da kažemo da dole snimamo i da te Mija ili Leni u stvari, Leni da dođe sa tobom i kao zajedno dođete na snimanje, tamo ona isto dolazi i onda je trebalo kao da te skerujemo. A šta ste trebali? Pa sad ne mogu tačno da se setim, ali trebali smo, mislim sam trebao da angažujem svog kolegu sa akademije, da je on tamo. Da. I da zapravo vi budete poplašeni ko je sad ovaj čovek i da on zapravo neki intruder. Da, nešto. Nismo teli ništa sa maskama, već trebali smo baš nekog čoveka tu da stavimo. Da, nešto jako onako jezivo i krivo. Ali onda mi je pala na pamet parazi, ne želim da te istraumiram. I ne želim da kreiram takav sadržaj. Jer to će zapravo promovisati da to i drugi rade. Da. Znaš, ajde, okej, da, jer neko stvarno može ima nekih srčanih problema. I može ostaviti neki oželjak. Nikad ne znaš. Neću da se šalim s takvim stvarima. Znaš ono kad je Fanta pravila kao ukletu kuću ispred ušća? Ova sada, da. To je meni toliko bilo strašno. Ja tebi ne mogu da opišem, ona je ulazim oko s drugom. To si mogla da očekuješ, ovo totalno ne bi očekivala. Da, ali ja nisam to, mislila sam da će to biti ono ništa specijalno, znaš, pošto sam išla u dobro uklete kuće i loše. Ja sam mislila neće to biti... Bilo dobro, a? Bilo je užasno dobro, razumeš? Jezivo dobro. Jezivo dobro. Hashtag jezivo dobro. Da, joj. Ali mi smo to saznali da radimo tu kuću bukvalno dan pred ukletu kuću. I onda ste rekao, Irina. Ja sam tu išla na premijeru Noći veštica. Da, Halloween. Onog novog, da. I Halloween je sranje naspram toga, a? Zapravo, da. Da. Dobro, nećemo sad, ovo nije movie review. Dobro, da. Onda se izbacila i knjiga. Yes. Onda je bio spot na BTL1K. Jako sam ponosan na taj spot. Baš sam pričao, bio sam s ovim Vedranom, on je radio svetlo. Da, koliko smo se On je tu radio svetlo i baš mi je skrnavo što su ljudi to pogrešno shvatili. Ali dobro, nema veze. Njihova stvar. Ali baš spot priča o tome. Da, i tu smo zapravo hteli da napravimo kao, nećemo u svaku pesmi kao, ja znam da pevam. Da. Tu smo onako hteli, aj malo kao da smirimo situaciju. Da, jer tebi smo uvijek davali neke visoke tonove. Da. Visoke tonove i ja kao, ajde nešto da ti damo da je, znaš, da je spustimo dole. A pre toga je bio Future Park, bili smo na Future Parku i i imali smo dosta uživa nastupa, to smo totalno preskočili. Kako taj uživa nastup bio super. Koji? Pa na Future Parku. Pa meni baš, I don't know, ne baš. Meni je bilo onako, tu sam zapravo prvi put izvela. Meni je najbrutalniji nastup bio i dalje, najbrutalniji nastup mi je bio u Pančevu 2016. I meni isto. To je bio najbolji nastup i kada imate na ovom kanalu pogledate nastup u Pančevu je toliko dobra energija. Da. Nije bilo ono, jer ja mrzim kad imamo neki event i da se ljudi guraju. Da. Ali nekako mislim da smo mi odgovorni. Bila je jako dobra interakcija. Pa da, ali ipak mi postavljamo ton. Kako će nam publika doći. Znaš, da mi sad pravimo ko zna kakav sadržaj, takva će publika i doći. Da. Ali sad kad je bilo i popisivanje knjiga i to, nikakav incident, ništa, svi uredno stajali u redu. Sve onako, znaš i sama kakva je naša publika. Da. I stvarno, neću sad da bude nešto cheesy, jer ja sam ponosan na našu publiku, pošto jesu donekle, znaš, normalni su. Znaš. Da. I nisu tu, pošto kao, jao, kako si lepa, već ono...
Hoćemo da te slušamo, da čujemo. Pa da. Ne ideš ti da slušaš riblju čorbu, da ti riblja čorba maše na bini. Da. Mislim, Bajaga možda ovo bude radio, ali... Da. I eto, onda malo da ubrzamo, imali smo Dobro ne bi Italik društvo, pa molim nego matursko veče, jako sam ponosan na taj video. Da, i to je bilo jako dobro snimanje, pripreme i sve to. I onda smo imali, video koji nikad nismo objavili, brate, ono kad smo snimali kod Leni, The Language Challenge, i ono kad ste ti i Leni imali ono takmičenje. Si ti to objavio? Ne. Ne. Bilo mi je loše. Bilo ti je loše? Da. Gomila stvari nismo objavili. Da. I onda je bilo najbolji Italik u gostima i onda ovo ja saštem protiv YouTube-a. Da. Eto. Irina, koje je tvoje najbolje iskustvo tokom našeg snimanja? Pa definitivno 5 stvari koje mrzim kod anime. Da. Imali smo 5 stvari koje volim kod anime. Da, i to smo imali. Da. To mi je jako drag taj kostim od Hinate. Ja taj duks inače stalno nosim. I horror filmove jako mi je zanimljivo bilo ono kad sam svima vam pravila one kao maske od krvi i to. Da, Singera ono kad si... On je sam sebe razmazao. Stavio je karmin po cijeloj faci ako se sećaš. Znači užas. Pa da i meni je to bilo jako zabavno. I meni. I to i uživo nastupi. Jer pazi, da nisi ti ušlo u ekipu naši uživo nastupi bi bili ono ofrlje po meni. Znaš, jer ja pre svega ne znam da pevam. Dex ono isto učio da peva, Leni isto. Mislim, oni tehnički nikad nisu išli u neku školu, dok ti jesi. Petar također ono kao repuje u svom... Ceco. Petar repuje svoje slobodno vreme. Da. Ali eto, Singer i ja nismo neki talenti po pitanju pevanja. Da, jako mi je dobro ono, znaš kad Leni ne može da dođe na nastup, pa ti odradiš njene delo, jako je slatko. To je bilo. Ili radimo a kapela milion. Da, i to mi je onako... Ili pozovemo nekog iz publike da dođe. Jeste. Da. I obično pozovemo za Jasrštajn vs. Cile. Da, Jasrštajn vs. Cile. Da. To je jedina pesma koju sam ja napisao od početka do kraja. Da. Kad smo već kod toga, radili smo ovaj Jasrštajn je gotov. Radili smo pesmu na engleskom. Da, i sa Mikom. Sa Mikom i Đukom. Dobro, Đuka je snimao. Da, Đuka je snimao. Ali, eto, kakva ti to iskustvo bilo? Savršeno. Ja sam se bojao da ti to predložim da snimamo. Ko je to? Da, jer onako kao drugačije je i ne znam, bilo mi je zapravo bitno ti shvatiš o čemu se radi o pesmi. Da, snimali smo u poslednjem momentu. Da, i eto. To mi je možda najdraža pesma, jer ima neko značenje. Možda nije baš pesma koju možeš slušati milion puta. Mika je uradio čitav tekst, ali smo zajedno smišljali ideju. Jednu strofu si ti. Ja sam jednu strofu, ono kao can't you see, it's not about me, I'm not perfect. I kako je to dobro. Hoćemo to izvoditi na nastupu? Pa može. Mislim, ja bi to voleo, ali čekat ćemo zapravo, sad radimo film, pa radimo muziku i za taj film, pa ćemo onda vidjeti kad to prođe. Jer i pišem ja ovu drugu knjigu i tako to. Da, wow. Nego ovako, Irina, pored dalje to Jasrštajna, šta se radila kod Jasrštajna, da li imaš još neko ovako iskustvo u skorije vreme koje ti onako bilo BOOM! Da! Ovako, znači, moj najveći san i moja najveća želja je da ja pozajmljujem glas u tako nekom crtanom filmu ili negde, na srpskom. I to mi se ostvarilo, wow. What? Šta? Ja to ne znam, šta? Šta ne znaš? Ja sam možda među prvima koji saznam. Da, zapravo da. Yeah. Da, ti si me zapravo, kad su oni mene zvali, u tom trenutku me i ti zoveš. Kao, da. Wow, Da, sećam se. Uglavnom, sad sam pevala Let It Go, to je već izašlo u Ralphu. Da, ja sam tu dao mali glas, da. Da, kako je to bilo dobro, jako dobra sinkronizacija. Da, strava je. Da. Ja sam tu otpevala Let It Go pozadinski, ali ipak to je Disney, to je ipak i dalje wow. I onda ću da dajem ulogu glavnom liku u novom filmu, ali neću još sad otkrivam kako se zove. I dajem glas u još jednom filmu, Disney filmu. Neću ni to da kažem kako se zove. Nećeš da kažeš? Neću. Važi. A tu reći ću samo da se Disney klasici, stariji oni stariji, prvi oni možda bi rekla i najstariji, vidjet ćemo. Da, reći ću najstariji definitivno. Da. Uglavnom... Šta, Mickey Mouse, Parobrod, šta? da, Mickey Mouse. Dobro. Ne. Ali, da, to je najstariji zapravo dugometražni Disney film. Mickey Mouse su oni kratki. Da. Ako je i koji malo zna istoriju Disney filmova, onda će znati šta je, ali mi nećemo da kažemo. Tako je. Ali daješ tu glavnu ulogu.
Da. I ti ćeš sad uvek biti glas tog lika. Da. Zauvek. Jer će se praviti live verzija, najverovatnije tog filma. Da li si znao da je Disney to najavio? Da, najavili Oni će su... praviti sve klasike. Da, pa nek prave. Mislim, dobro su uradili. The Jungle Book su dobro uradili. Da, Lion King. Lion King će sad, ne znamo kako će ispasti. Na Jungle Book je brutalan. Maleficent nisam nešto gledao. Cinderella, ali Beauty and the Beast. Da, ja mislim da su oni spram Beauty and the Beast i The Jungle Book skontali da hoće malo da step upuju taj game, da neće prave chick flick. Ja mislim da je Cinderella chick flick. Da, ja bih rekla. I da su shvatili, ajde napravimo chick flick od toga, već ajde da napravimo brutalan film. Da. Izvukli su maksimum iz The Beauty and the Beast i iz The Jungle Book, svaka čast. Ne pričam o Netflix adaptaciji. Da. Nego nešto je bio u bioskopima. Da. Nego što sam htjela. Da, znaš ko je pisao scenarija za The Beauty and the Beast? Ne. Čovjek koji je pisao Perks of Being a Wallflower. Stvarno. I režirao Perks of Being a Wallflower. I režirao Wonder. Možda je zato uzeo Emma Watson. Da. Zato je Emma Watson. Fun fact. Zato je Emma Watson odbila ulogu u La La Landu. A, ona je trebala da glumi to. Da, ona je bila predviđena da glumi u La La Landu Miju. Wow. Yeah. Pa da, brutalno je. Ja sam isto odvoj tad da dajem glas. Da. Nadam se će jednog dana. Koji ti je prvi bio? Znači, prvi mi je bio Angry Birds. Da, Ptica pantomimičar. Sad se snima drugi deo Angry Birds. To jest i ti izlazi. Opet biti. Pa nadam se da će moj lik da se vrati. Ako se vrati. Jer ja sam bio neki kao comedy relief, što bi se reklo. Pojavljivao sam se u par navrata. Nisam glavni lik. Onda si bio za Štrumfove. Štrumfove Mrgud. Da. To mi je baš bilo zabavno, jer tu sam imao malo više teksta. I sada sam u Wreck-It Ralph, to jest Ralph Breaks the Internet. Imao sam scenu sa Kovalskom, zapravo. Da. Mi smo ti gameri bili. Da. Ja sam mislio da će ona biti Shay, ali zapravo je Shay neko drugi. Ne, Shank. Shank, da. Shay je iz Game of Thrones, sorry. Da. Mija sam gleda Game of Thrones, a ja. Dobro, Irina. A šta bi ovako još htjela da probaš, da uradiš? Svašta. Ti znaš da su nama u stvari ponudili Dance Like Nobody's Watching? Da, rekao si. Ti si trebalo to da pevaš. Molim? Da. Šta? Da, pa kontaktirao se Universal da imamo svoj music label sa njima. Wow. I onda sam to odbio i rekao sam nećemo, hvala, hoćemo sami da radimo, evo Marija. Da. To mi je drago, pošto Marija je to super uradila. Možemo napravimo cover. Cover na to? Da. Pa, why not? Ako želiš. Da, a ne bi voleo, to što sam ti rekao, bilo bi cool da uradimo neki dali K-pop, ali ne bi radio kao ozbiljan K-pop, već kao J-pop. Parodija na K-pop. Znaš, ono da zapravo tekst na korejskom što znači da nema smisla. Da. Znaš, mislim, to je uradio Niga Higa. Da, videla sam. Neću bude kada ga kopiram, ja sam imao u stvari u glavi parodiju na boy bandove. Gde su svi iz boy bandova debeli i onako. Jo, Bože. Ne, mislim debeli sad kao joj debosi. Da, nego da budu tačno ono što ne treba da bude boy band po tim nekim standardima. Da budu creeperi, da budu kao znaš. I da ono debelika bude oh my god, tako su savršeni. Želim ja budem taj lik. Da. I to sam taj još pre 3 godine da snimimo. Ali dobro, to je to. Ove godine radimo film. Da. Biće tesno. Biće. I da, ti si sad u Zvezdicama, tako da. Tako je. Vidi, pobedila ili ne, znamo da brutalno pevaš. Evo, iskreno ti kažem, mislim da nećeš pobediti. To što je sve namešteno. Šalim se. Možda ti budeš pobedio. Šta da se pojaviš umjesto mene. Da, šalim se. Ne, stvarno navijam, ali to je sistem glasanja i pa oni odrede. Pa to što je posle da ide. Pa da, ali verovatno. To mi je onako takvi takmičenja je kao, pogotovo kad su dečije takmičenja, deca budu demotivisane jer misle nisu dovoljno dobri pošto ispadnu. Joj, to. Znaš, mislim, ne može svako da pobedi. Da, ali to trebaš ipak. Ja kad sam ispala u onoj prvoj sezoni, nije mi toliko bilo. Pa to je bitno, da ti ne misliš da ti nisi dovoljno dobra. Ja sam došla dotle i to je odlično. Bilo je koliko je bilo dece. Mnogo. Da. I onda sam bila fazon, ok, ja sam, znaš, zadovoljna. Pa da, mislim, tu si da pevaš. Nisi tu da pobediš, da budeš, da uzmeš trofej. Nego bukvalno da imaš gde da pevaš
da imaš publiku. Da imam te nastupe na YouTube-u. Pa da, to ti je super ti iskustvo. Da. To ti sve iskustvo. Što više pesama sam učila. Pa da. Meni isto snimanje nije sad da snimim nešto pa da dobijemo 1.000.000 pregleda, već bukvalno koliko smo iskustva pokupili na svim tim snimanjima. Da. Znaš, jer ja sad kad uvek gledam da u sledećoj godini ili kroz par meseci kažem sebi, ja sam iz ovoga što sam radio nešto novo naučio. To mi je zapravo, to je najbrutalnije. Da. Naš snimanje ovih glasova za animirane filmove. Da. Vidiš kako zapravo oni to sve režiraju, ceo taj proces. Onda kad snimaš pesmu, vidiš kako to izgleda, kad se snima spot, kad vidiš kako izgleda iza kamere. Ovaj podcast je isto novo iskustvo. Da, i jako mi se sviđa. I nismo brutalni, mame. Sad svako ko se razume u podcastu će kaže, ovo je sranje. Da. Ali dobro. Biće bolje. Biće. Irina, šta imaš da kažeš za kraj? Pa nemam. Za nekog ko eto želi da počne, da li da peva, glumi, igra. Da veruju u sebe. I da ne mozga samo da li će biti dovoljno dobar ili ne, već samo da uzme to da uradi. Da, onda ćemo vidjeti kako će da ide. Meni je to bio problem. Mislim, dalje mi je problem. Mislim da je uvijek problem krenuti. Onda će biti lakše. Krenuti i nastaviti. Da. Krenuti i nastaviti. Lako je stati. Nekad i treba stati. Da, nekad treba. Da, stati, poraditi na sebi i tako to. Eto, i još jedno samo pitanje, Irina. Pitaj. Da li ti imaš neki ovako cilj što se tiče pevanja? Pa imam kao san, a to je da napunim jednu veliku halu ljudi na svom koncertu. Da će biti onako puna. To mi je onako san i kad bi to... A šta bi pevala tu? Pa ili svoje pesme i neke druge pesme. Mislim ako jednom bude imala svoj album ili tako nešto. Da. Pa evo i samo znaš koji je to zapravo proces napraviti album. To možda zvuči svima lako. Album. Da. Snimit ću ga, brat, za mjesec dana. Nije zapravo tako. Pa znam. Cool. To i tu ćemo da stanemo s ovim podcastom. Ovo je više bilo da se malo bolje upoznamo s tobom. Šta si sve ovako radila. Koliko si zapravo nastupa imala. Mnogo sam imala. Ove sve tvoje stare snimke koje sam uzeo tvojih roditelja za onaj spot. Da. Tvoj. Koliko si ti zapravo nastupa imala? Da. Svaka čast. Imala sam u Kombank areni. Wow, to je bila puna arena. Da. Wow, to je bilo baš dobro iskustvo. A znaš šta mi je drago kod tebe što mi se sviđa? Što si skromna. Stvarno? Da, jesi skromna. Jesi skromna. I nemoj da budeš previše ponosna što si skromna, jer to nije skromnost. Da. Ali da, jako si skromna, pogotovo za svoje godine. I eto, čuvaj dobro? to. To je jako dobro. To znači da ne govoriš svima, znate, ja sam najbolja. Da. I ne bude kao, vi znate ko sam ja sam Irina Arsenijević. Ja se stalno zezam tako i stvarno. Znate mi ko sam ja? Ali to je ipak, znači to najčešće Ogiju kažem, ali kao... Znaš, ona bude kao, izvini, ja sam pevala pred ogromnom publikom, izvini, vidiš koliko ja pregleda imam. Da. Znaš koliko imam followera. To mi nije baš. Drago mi je što nisi takva, što si i dalje dete u duši. Treba to da zadržiš. Tako je. Uživajte u narednim minutama. To moj drugar Mika uvek kaže. To je to. Vidimo se u sljedećoj epizodi podcasta. Imate pritisnite prethodnu epizodu da smo pričali o školi. I subscribe ako želite da ovaj kanal dobije svoje Silver Play dugme. Koliko imamo? Mislim 71.000. Wow, pa dobro, nismo dali. To je cool. Da. To je to. Uživajte. Ćao. I dajte neki savjet za sljedeću epizodu. Bye. Ćao. Woo!